ovoga, sinoć, žena briska. U Radincu sve ima boju cigle. I ono što je prirodno tako, i ono što nije. Vam vidite kako sija. Evo. Lišće vinove loze je masno, jabuke su prašnjeve, veš je nemoguće sušiti napolju. Gledajte. Nadica Marković 22 godine živi preko puta železare. Poslednjih 5 posledice uočava i na sebi. Svake godine po 2-3 puta, ja ne mogu da pričam, najmanje po 2-3 meseca. Prašina koja je obojila Radinac u crveno sastavni deo vazduha. Bez njega nema života, ali ovde, kažu meštani, on taj život ugrožava. Pre 5 godine, čim sam počupala neko cveće, imala sam neku lozicu i ja da počupam cveće, ona prašina mi ušla u usta i ja odmah, nije bilo ni pola sat, tako da nisam mogla da pričam uopšte. Ja sam otišla kod doktora, doktor kaže da moram na ORL, ja sam otišla na ORL. Oni su mi rekli da je prašina od železara. Da je Nadica osetljivog zdravlja, da boluje od neke hronične ili autoimune bolesti, da živi bilo gde, samo ne tik uz tešku industriju, moglo bi se zaključiti da su navodi o učestalom oboljevanju lokalnog stanovništva preuveličani, ali nisu. Analiza laboratorije Nacionalne ekološke asocijacije pokazala je da ova prašina sadrži visoke koncentracije teških metala, među kojima i arsena. Arsen, kadmijum, hrom, nikl i olovo ne smeju biti prisutni u vazduhu u ovim koncentracijama, jer zasigurno utiču na zdravlje ljudi, povećan broj obolelih od malignih bolesti, kao i posledično na povećanu smrtnost. Laboratorijski rezultati prašine nedvosmisleno pokazuju da je kvalitet vazduha u toj zoni katastrofalno loš i opasan za zdravlje. U zaključku izveštaja navodi se ne samo da je zabrinutost građana za njihovo zdravlje opravdana, već i da je neophodan hitan monitoring i sprovođenje obavezujućih zakonskih mera za smanjenje aerozagađenja. Izveštaj je, međutim, postao tek poslednji u nizu višegodišnjih upozorenja na koje su reakcije izostale. Iako smo posvedočili da se situacija ovde ne menja, te da su iste stvari kao pre 2, 3 ili 4 godine, da meštani žive prekriveni crvenom prašinom i sve češće prijavljuju probleme sa zdravljem, reakcija nadležnih nema. Lokalne ekološke organizacije u pokušaju da pomere stvari sa mrtve tačke, sad su otišle korak dalje. Nikolin otac svoj radni vek proveo je u Smederevskoj železari. Teška srca, ali kako kaže, ne nalazeći više ni jedan drugi alat borbe. Nikola ispred pokreta Tvrđava koji vodi, a u ime oko 10.000 meštana sela Radinac, Vranovo i Ralja, podneo krivične prijave protiv kineske kompanije Hbis, koja danas upravlja železarom. Mi nismo za zatvaranje fabrike. Mi jesmo za to da oni rade, ali morate da uložite u sistem filtera, u sistem tehnologije, uložite koliko je potrebno ili ne možete da kršite zakon. To je crvena linija. Isto bi važilo u Kini kada bismo mi poslovali u Kini. Dakle, Kina je ozbiljna država. Ako mi želimo da budemo ozbiljna država, a ne plemenska zajednica, mi moramo da počnemo da primenjujemo zakon. Na dosadašnje navode o kršenju zakona u Smederevu nadležni se nisu oglasili, a kompanija Hbis nije odgovorila na naše upite o ovoj temi. Za to vreme broj obolelih od raka u ovom gradu za 8 godina povećao se više od 4 puta. Jelena Glušac, Al Jazeera, Smederevo.